Dobro večer, dobrodošli, to je dobrodošlo, pošto smo se dogovorili da bude na ti. I za početak počet ćemo samo od toga kako se zovete, gde se trenutno nalaziš. Još uvijek nisam prešla. Nije lako biti na ti uvijek. Klizimo na vi. Ja se zovem Sanja Bratina, trenutno sam u Beogradu, u savjetovalištu u kojem radim sa dvoje kolega, pa eto, završila sam radni dan i evo nas na ovom intervju. E sad jedno onako malo šire pitanje. Jel se čujemo? Da, čujemo se. Pitanje, ko si ti kao osoba? E sad možeš da uključiš bilo koji aspekt ličnosti koji želiš da podeliš sa nama i kao što su lični interesi, pasije, kvaliteti, prosto nešto kroz ta sebe doživljavaš. To je jedno vrlo složeno pitanje, jedno vrlo kompleksno, jedna tema kompleksna za koju ja nisam sigurna da imam prave odgovore. Mislim da je to konstantan proces nekog novog otkrivanja. Ako može neko da me iznenadi, to sam ja sam u sebi. Znači, koliko me puta život iznenadio i koliko puta sam sam u sebi iznenadila u nekim okolnostima, tako da mi je teško dam neki fiksni odgovor ko sam ja. Ali mogu da govorim o onome što na neki način verujem da me određuje i na onome što smatram da su neki moji, hajde kažemo, neke moje iskustva i neke moje osobine na koje se oslanjam u raznim svojim životnim okolnostima i neke moje identiteti, koje sam kroz vreme stekla. Jer iako se nisam čula o pitanju koliko imam godina, nekako mislim da je važno reći da ja ipak govorim iz pozicije nekoga koji ima 56 punih godina i koji je preko 30 godina u psihologiji i psihoterapiji. Tako da nekako ko sam privatno, ja kao osoba, pa ja sam jedno dete s jedne strane, gradsko, dete u Beograda, dete betona, koje je odraslo pod opštine Novi Beograd i gledalo kako Novi Beograd raste i kako sve te močvare i jezera u kojima smo se mi igrali i provodili neko svoje vreme, osim tog betona koji nam je naravno bio dominantan kao podloga za igru. To je s jedne strane ta urbana, da tako kažem, i vrlo betonska priča. I s druge strane, moji roditelji su poreklom sa sela, sam ja dobar deo detinjstva provela u jednom seoskom okruženju u Šumadiji, u okolini Gornjeg Milanovca, na planini Rajac. I tamo sam živala kao onako kako se živalo od tih godina na selu, što će reći, ok, imali smo struju, ali nismo imali tekuću vodu u kući, nego ispred kuće. Ne znam, nije bilo traktora, sve se radilo još uvijek sa životinjama, svi su učestvovali u seoskim poslovima, znači znala sam kako se sadi, kako se, ne znam, pravi sir, kajmak, kako se, ne znam, skuplja, kako se odnosi prema životinjama. Puno toga što nije zapravo bilo neko tipično znanje za da kažemo, betonski deo mog identiteta. Tako da iz te dve krajnosti nekako mislim da kroz moj život idu ta jako suprotstavljena interesovanja. I kako reče jedan kolega moj davno još iz Grčke, Petros Teodoru, također geštaltista, kako hoćeš da imaš iskustva na ekstremima, onda mora ti bude jako snažno težište. Tako da ta dva, da kako kažem, neka različita životna i konteksta koji su me pratili, pa sve negdje do tinejdžerskih dana, kad sam odbila više da idem iz grada u selo jer je tamo dosadno i ništa se ne dešava i na neko vreme sam zagubila taj odnos prema prirodi. A sad mi je to jako važno, sad planiram da se preselim na to isto selo u narednih nekoliko godina. Znači, vratila sam. Dakle, ta dva različita konteksta mislim da su me u značajnoj meri odredila kroz život. Tako da s jedne strane imam jedan vrlo onako blizak i intenzivan odnos sa prirodom, sa prirodnim okruženjem, sa nekim prirodnim ciklusima rasta, razvoja, odumiranja, umiranja, nestajanja. Ja? I volim da spavam pod zvezdanim nebom i uvek ću rađe da biram hotel od 1000 zvezdica nego one od ne znam koliko drugih zvezdica. Ja? A s druge strane,
sam vrlo intenzivno bila deo nečega što je ovaj život Beograda 80-ih, 90-ih godina, koji je bio vrlo, rekla bih, inspirativan, intenzivan i na granici, da kažemo, raznih iskušenja, raznih iskustava, jer mi imamo Novi Val, imamo Pank, to je sve deo mog nekog života, ne znam, imamo Novo Drvo koje pretiče Katarine Velike, vežbam u podrumu pored moje osnovne škole. Jel? To su momci koji su bili par godina stariji od mene, s kojima sam se ja viđala i družila, kao su ljudima iz kraja. Jel? Tako da s jedne strane imam taj deo, s druge strane imam ovaj, i onda se oni prepliču nekako kroz život. Jako sam, rekla bih, orijentisana. Ja nisam znala za nacionalnost dok nije počeo rat. Glupo zvuče istinito. Mm-hmm. Znači, ko sam ja? Ja sam neko koji išao na radne akcije. Tada je to bila vrednost, tada je to bila neka solidarnost, tada je to bilo neko druženje. Moja radna brigada je bila kolos Beograda, Novog, kolos Novog Zagreba. Mi smo se mnogo voleli, mnogo smo se lepo slavili. Znači, nešto što je bila ta kolektivnost, onda nedugo zatim je postalo nešto čega se stidi. Jel? Mm-hmm. Danas, recimo, kada valjda da kažem tako neku stvar, pola će kažu, što ste vi blesali, što ste ti blesala, što će to trebalo da ideš da ritaš negde ili kako to bez veze raditi za opšte dobro ili neki zajednički interes. Znači, žao mi je što se ta neka dimenzija zajedništva i nekog davanja za taj zajednički interes umanjila značajno. Nije da je nema u današnje vreme, postoji, puno ljudi volontira, puno ljudi se samo organizuje, obrok za porodicu, ne znam i ja i tako dalje, čak nisu ni nevladine, nego baš samo organizacija. Ali se izgubila, nema više tu vrednost kako je nekad ima. I malo sam se sad zagubila dok sam stigla, mnogo mi je duk život i mnogo kompleksno. To sve što sam čala, nebitno je. Dakle, nisam znala za naciju, to sam htjela da kažem, tu sam znala. Nisam znala za nacionalizam, nisam znala za to da postoje međunacionalni problemi, odgajala sam u nekom duku zajedništva, da smo jedinstva, toga da smo svi mi isti, da si vi dobar čovjek ili nisi dobar čovjek, da je to što je relevantno. Što između ostalog nije bilo ni mnogo teško, s obzirom na to seosko poreklo u kojem mi nismo imali nikoga koji bio drugačiji, realno, u tom kraju stvarno nema, koji ima možda jednu romsku porodicu po selu i to ako ima slučajno. I to je integrisana porodica koja normalno tu funkcioniše. Pa kao po čemu su Romi, pa ne znam, sviraju. Ja, imaju neke instrumente, pa sviraju. A u stvari svi žive zajedno, rade zajedno i stvarno nije bilo nekog tog takvog trvenja. Do momenta dok nije došao neki popis, ne znam, tamo negdje 80-ih, ja kao prijavila sve nas u kući kao Jugoslovene, došli moji roditelji, kao šta si napisala, kao Jugoslovene, kako za mene nismo bili, ali smo mi Srbi. Kak i Srbi? Kaže, pa mi smo Srbi, ovo država nam je Jugoslavija, ali mi smo Srbi. Ja sam tad prvi put shvatila da postoji razlika i da to biti Srbin ima neko drugo značenje od toga biti Jugosloven i da, ne znam, neko može biti Hrvat, ne znam, Bošnjak, Slovenac, Makedonac, ali da to nešto znači neku razliku, da to ne znači mi smo svi isti. I onda kada je krenulo sve to, da kažemo, upisala sam psihologiju, upisala sam kliničku psihologiju. Zašto sam upisala psihologiju? Pa, moram iskreno da budem, zato što mi se jako dopada u filozofski fakultet. Mm. Jako mi se dopada u mesto filozofskog fakulteta koji je u centru grada Beograda, bar ga ja smatram centru, Sreda Kneza Mihajlova, imao je fenomenalnu klub u podrumu koji radi u danju, koji radi u noću, jako zanimljive ljude koji su na svim spratovima studirali, jako neke za mene zanimljive oblasti. I tako sam ja upisala psihologiju, zato što sam je slušala dve godine u srednjoj školi i dobro sam znala tu knjigu i nije bilo mnogo teško spremiti prijemni s obzirom da sam je dve godine učila. I upisala sam je stvarno. I posle sam shvatila da je to u stvari bio veliki zadatak i zahtev i da sam ja u stvari pokušala nešto na čemu su se mnogi sapljali i da sam odlično se plasirala i da to nešto sam ja osvojila što je vredno tim upisom. Mm-hmm. To sam tek naprema shvatila. Da, jer da nisam prošla, ne verujem da bi mi to bila tragedija. Mm-hmm. Narcizam bi mi bio pomeren, kako sad, ja nisam, ne znam šta, jer se ta test, imao je test opšte kulture, test inteligencije, koji je postoje 10 godina proglašen diskriminativnim i onda se više ne primenjuje, i test znanje iz psihologije. I eto, tako što sam ja bila široko obrazovana, mnogo sam čitala, volala sam knjige, smatrala sam da sam inteligentna,
što je nekako se ispostavilo kao tako, na tom testu završila sam ga do kraja, sam mislila da to treba da se završi do kraja, nisam znala da to ne treba da se završi do kraja. Ja sam tako se sita namučila da stignem do kraja i na kraju sam se mnogo mučila ovaj, da shvatim kako to treba da stignem. Kako sam završila, mislila sam možda se ja glupila da ovih ljudi ovi svi završiš, te mene oni odustali od tih posljednjih zadataka. Tako da, eto, tu sam pokazala neku svoju možda, pa ne znam, neka svoja visoka očekivanja i neku svoju možda olakost u tome šta je teško, šta je lako. Dobar sticaj okolnosti, već na trećoj godini fakulteta mi je dao priliku da uđem u nešto što je radioničarski rad. I ja sam zapravo u prvoj generaciji onih koji su uopšte čuli šta je to radioničarski rad i primenjivali, i pitom u studentskom vremenu, prijateljica me odvala na neki konkurs, nisam ni znala tačno kako, to je ta moja površna studentovost koja mi tako odvala na razne mesta. Tamo su bili Jelena Vlajković, koja je nama predavala mentalnu higijenu na filozofskom na psihologiji, i Lukrecija Vranješević, pokojna, koja je u Dragiši Mišoviću bila klinički psiholog, jedan od poznatijih u tom trenutku, koji kasnije je klinički psiholog naši. I oni su nas odabrali nekoliko i ja sam te tad shvatila da smo mi odabrani da se pripremimo, da radimo nešto sa decom 7. i 8. razreda, umjesto tadašnjih marksističkih tribina 7 i 8. I da je to nešto novo uzbudljivo i mi smo otišli prvi put na ovih 10 dana u Šupu stenu i s nama su radili poznati terapeuti. Oni su ni ovi ljudi baš znali tačno šta je to radioničarski rad. Nekako je to bilo onako novo. I onda smo mi imali Divnu Pericu Sudorović, koja je donela telesnu psihoterapiju. Nje se sećam, razbucala se. Bilo nas je 7-8, 10 možda najviše. Iz te generacije imamo jako puno psihoterapeuta. Iz te grupe koja je vodila te omladinske radionice imamo Mariju Krivočić, imamo Dušanku Jovanović, imamo Svetlanu i Kijevčanin, da imamo sigurno još ljudi, neko ću propustiti da nabrojim, na kraju tu sam ja. I onda smo mi u stvari dobili jednu vrstu iskustva koja je bila prilično raritetna. To vreme dobili smo jedan set psihoterapijskih grupnih iskustava i koje su nas podržale u to da uđemo u nešto što uopšte nema veze sa psihoterapijskim radom, to je radioničarski rad. Kako smo mi to spojili, kako smo se mi sa tim dogovorili, šta smo mi iz toga izvukli, to je veliko pitanje, ali mi smo ušli u te škole, mi smo radili s tim malo mlađim ljudima, ne, mi smo imali tad 21, 2, a ovi su deca imala 12, 10 godina mlađih od nas. A to je bilo neko prvo uzbuđenje tog nečega što se zove rad sa ljudima, pa neke teme koje su interesantne, pa neki pomaci koji se vide. Tako da je to bila neka baza iz koje je moj identitet, to je bilo pitanje ko sam ja, psiholog i terapeuta, a čak pre nego psihologa se razvio. Onda sam ja u mladosti poneta avanturama rešila da konkurišem kad sam apsolvirala u tadašnji JAT i onda sam radila 2 godine kao stjuardesa i za to vreme te sve moje akcije su ostale po strani. I to je bilo jedno vrlo uzbudljivo lepo vreme, to su sad bile kraje 80-ih, neposredno pre 90-te. Ja ti je bilo dobra kompanija, i dobra avione, mi smo leteli za New York, za Chicago, za Toronto, za Los Angeles, za, ne znam, Kalkutu, za Melbourne, za Sydney, da ne pričam Evromediteran, ja, govorim o mestima gde smo ostajali da boravimo. Tako da sam ja imala osjećaj da je svet jedna, tako, ne tako velika kugla i da se te distance mere sati. Beograd, New York nije 10.000 km, nego Beograd, New York je 10 sati leta. Drugčiji osjećaj kada nekako se osjećamo domaći. Imala sam priliku, znači, da uđem u te, ko se gledalo na filmovima, gradove, da nekako upoznam te neke kulture, da ne znam, govorim taj jezik, da se isprobam, da naučim, da ne pokušavam, da imam dobar akcenat, nego da budem jasna u tome što govorim, da ću svakako provaliti da nisam originalna i da je glupo da dobijem patike 48, zato što pokušavam da izgovorim ti, umjesto da kažem 38, da dobijem patike koje mi trebaju i tako. To je bilo jedno lepo i zanimljivo iskustvo koje se završilo iznenadno, potpuno. I to je jedna od scena koje ću zauvek zapamtiti u životu, kao jedan preokret koji je donao to taj kraj.
Znači, ja sam sletela iz Toronta, na primer, tad nije bilo mobilni telefona, nije bilo ovog načina komunikacije. Imala sam 3 dana pauze, jer to je zahtevan i dug put, težak let, tako i bila sam dosta van kuće. I posle 3 dana dolazim na aerodrom da bi videla plan za sledeću nedelju, da bi uzela uniformu novu prvi put potpuno po moje meri. Znači, da mi isto ja tamo da mi je bluza, da mi sve tamo, jer sam stvarno imala neke krpeže od uniformi, ali koji su mi bili nešto kao, i su pravili neke nove. Kako sam stigla na aerodrom, svi plaču. Svi plaču. Prvo misao je bila, srušio se avion, neko je poginuo, desila se tragedija, nesreća. Na svu sreću, to nije bilo tako. Ovi desilo se to da je 900 ljudi dobilo otkaz u jednom danu. Svi koji su radili pod ugovorom, svi mi koji smo radili pod ugovorom, bez ikakve najave, bez ikakvog infa pre toga, jednostavno smo tog dana dobili otkaz. Novi ljudi su videli sebe u tim kompanijama, ali to je bila prva od niza posle takvih situacija koje su se, ali bila šokantna jer je bila prva i mi smo spremni da govorimo o nečemu što je možda sam, možda 90-a, možda još nije ni došlo, tek netom iza ovog, i možda još i onaj poslednji uzlet koji je bio tada, nema se, sam ne više. U svakom slučaju, dakle, iz tog sveta mali, i 10 sati do Njujorka, ne znam, 12 sati do Toronta, 17 sati do Los Angelesa, ne znam koliko puta, ne znam, Singapur, Sydney, Melbourne do Australije. Odjednom, ja u stvari ne mogu da odem i do sela, koje je 100 km daleko. Jer nema goriva, jer nema autobusa, jer odbijaju autobuske linije, jer se dešava neko zlo veliko, jer je atmosfera morbidna, nekako mračna, jer je očigledno da dolazi do nečega što niko od nas ne želi, od nas, kad kažem nas, mislim iz mog okruženja, ovi ljudi s kojima sam se sretala, jer mi se nismo zapravo mnogo bavili politikom, mi smo naivni bili prilično, blentali, tako, sa idejom da će ceo život, nikad neće biti rat. Ja sam mislila da nikad neće biti rat. Potpuno razumem kako je mogla dođi do te situacije, recimo u Sarajevu, koji su svi verovali još dok su počeli da pucaju, da zapravo ne može da se desi to što se zapravo i desi. Dakle, onda je došao taj šok, da kažem, ta adaptacija na te nove okolnosti, pa tako. Mračno jedno vreme sa puno neznanja i nejasnoća u vezi toga što se sve dešava, nedovoljnih informacija, mnogo jedinstva u određenim, da kažem, ako bi imali naš prijatelj iz Sarajeva, on je studirao ovde antropologiju, pa nije tada postojao na katedri u Sarajevu, on je ostao u Beogradu bez papira, bez dokumenta, tamo su jurili ljude da ih vrate tamo na ratište. Mislim, on je 4 godine pravo u Beogradu koji je legalac od prijatelja do prijatelja, ne mogu se zaposliti, samo na crno, mogu bude, on je znao da mu majka živa, po ova se miskinu, u ulici živela i tako dalje. Znači, od tih vinjeta, nekih individualnih sudbina do nekih mnogo krupnih stvari, to je jedan period u kojem stvarno smo se svi dekonstruisali pa rekonstruisali. Nevrici, šoku u tome, šta mi uopšte možemo da radimo, kako uopšte sad tu živeti, šta je ispravno, šta je pogrešno, da li može nešto da se utiče, da ne pričam demonstracije, ulice. Pa ja nisam ni diplomirala na vreme iz prostog razloga što je bio štrajk 92. Pošto ja sam ostavila diplomu, 3-4 godine nisam diplomirala. Jer sam radila to u JAT-u i kako god bi htjela, ja ću da diplomiram, kao nema veze. Nisam jurila akademsku karijeru, nije mi to bilo važno, nisam se videla u tom polju i ponovo je za završen fakultet, to je to samo. Predam diplomski koji je praktični god. Znači, diplomski je geštap psihoterapije. I tad sam ja u stvari otkrila geštap. Te ove 90. 91. posle tog otkaza, posle tog šoka, posle te jasnoće da sad mi je vreme završim taj diplomski, videla sam ovo su politici, da se dešava edukacija iz geštalterapije u hotelu Jugoslavija. Se rekla, ja sam Novi Beograđan, kad ceo život sam u okolini opštine Novi Beograđan, će preko puta mene, praktično. I kao, da, mogla bi da odem, još imam neki para za ostalih iz tog vremena, ako mogu da sad, ne sanjam da neću više moći da zaradim te neke pare, neki dubini iz godina više. Ako mogla bi na edukaciju iz geštalta, hajde da vidim šta je to, malo da se energizira, malo da se vrati i tako odem naivno po filozofski u sred grada, tako i ovo preko puta moje kuće i zapravo ostanem zauvek vezan za geštalt terapiju i s tog kao idem da vidim šta se tamo dešava.
Naravno se ja završavam ove druge terapijske pravce i edukacije iz drugih pravaca, jer to je deo ove profesije, ali gestalt je primarno moja ljubav, jer ovo omogućava nam tu različitost. Omogućava nam da budemo različiti, a da pripadamo nekoj istoj zajednici. I to mi je najveća vrednost. Individualni stilovi, nema protokola, znamo šta su nam norme, vrednosti, jer imamo puno kreativnosti da koristimo, puno toga iz raznih umetničkih sfera. I to je sve skupa nekako kroz vreme, mi kad smo ušli gestalt, mi smo znali da ćemo cel život ostati u tome. I tu smo se sreli mi neki sa omladinske radionice, ponovo i sad smo evo generacijama i decenijima bliske koleginice i saradnice. U to vreme sam se ja i zaljubila i rodila sina svog i ušla u problem bračni i završila brak i tako dalje. Sve to bilo gotovo do 99. Kažem, i rođenje do prvog deteta i moj brak, s tim što 98. otvorimo savjetovalište. Prvo zvanično, hteli smo privatno savjetovalište, hteli smo pravo savjetovalište, nismo hteli projekte, nismo hteli donacije, nismo hteli sponzore. Hteli smo baš da radimo na najklasičniji način. Nije bilo previše savjetovališta formalno registrovanih u Beogradu u to vreme. Ja vam ne bih mogla da tvrdim, ali cenim da smo tu negde u prvih desetak. Naravno, prvi su psihološki krugovi. Ovi naši legendarni profesori, ja mislim još nekoliko savjetovališta umeđu vremena, ali tu smo. Među prvima zaista formalno registrovani baš kao takvi, ne kao ne mladina, ne kao uženje, nego baš kao pravo. E sad, novembar 98. nije baš idealan termin da se osniva privatna praksa, s obzirom da u martu stiže ta NATO intervencija koju ja zovem bombardovanje, zato što to nije politički korektno za mene, to jeste bombardovanje, jer ja se osjećam bombardovano i na kraju krajeva bila sam izložena direktnom dejstvu. Jer opet ću se ponoviti, kao što rekao, stanujem kod hotela Jugoslavije, dakle, radili su kinesku ambasadu, 50 metara da, od mog stana, s prvog reda sam gledala to, hotel Jugoslavije, tri puta u toku jedne noći, znači videla sam i mnogo iz veće blizine nego što je, da kažem, na svu sreću bilo, hvala Bogu, preživali smo, niko nije stradao od nas, ali smo videli iz mnogo veće blizine nego što bih i volela da se desi. Nekako tako ću to formulisati. Tako da nije bilo lako opstati u tom identitetu psihoterapeuta, ali i privatnoj praksi u vreme kada postoji samo i najviše straha da će doći kopljena intervencija i da će biti potpuno i da neće biti hrane i da neće biti... Na kraju kraja gledali smo kako su prošli ljudi, ovi koji su bili u ratnim sukobima prethodnih godina, pa kao nema to mnogo iznenađenja, nema milosti, da se ko strada u ratu. Najviše civilno i najviše nevinje. Kolateralne žrtve, tako reći. Ovi na svu sreću, to se završilo pre nego što, mada kada sam kasnije čula da je za 3 meseca bačeno onoliko količina eksploziva, koliko prilike na Libiju, Afganistan i Irak zajedno za sve ove godine ratovanja, malo mi je bila drugačija ta informacija o ta 3 meseca, zato što je ogromna količina zapravo tome sručena. Srećom u kratkom roku, tako da nismo stigli da vladujemo, nismo stigli, ne znam, da neke druge stvari, hvala Bogu, prođemo. Ali, eto, to koji identitet iz toga ide, pa iz toga ide opet. Protesti, opet, bivanje na, kažemo, raznim, da znamo što se dešava, da ih vidite, tako. Mislim da nisam tela pričamo o politici, ali mislim da je o politički deo, kaže Laura Pels, svaka psihoterapija je politička. Da. Tako da, i ako ne pričam direktno o politici, zapravo ovdje je jedan politički kontekst vrlo značajan. Zašto je psihologija ili psihoterapija dominantno ženska profesija postala u tim novinama? Tako da je to isto jedan deo političke dimenzije. Mi se očekivalo da to ima puno moći, a još manje da ima puno para. A ima puno odgovornosti, a ima puno zbrinjavanja i nege i teške su, da kažem, polja ta u kojima se to nalazi. Evo, dakle, u tim 90-im, ko sam ja? Ja sam plesačica postala u 90-im, jer sam dobila posao, na kojem je druga drugarica odvela, da budem instruktor KPS-a za decu, a da pritom nikad nisam imala pred toga iskustva, pa što igrala sam folklor. Ali ta škola bila tako organizovana da su oni nama... To je najlepši posao koji sam radila, ako govorimo o smehu i veselju, jer smo držali plesne radionice za predškolce, za deco, ne znam,
4 do 7 godina, svaki dan smo se bar 2-3 put smejali do suza, do suza, onaj najlepši smeh, onaj iz srca, iskren, ovaj, tim fazonima i forama dečijim. Dakle, taj čovek je to, pitao me oči posao, imali smo, ušli smo u neku prostoriju i kajmo svi sad patkicu, igramo patkicu, ako šta će, o daj, dobro, ja patkicu, hoću da radiš, ako hoću, dete mi ima 8 meseci, ovaj stari sin tada baš bi mogla nešto da radi, 90. su trebaju pare. Ja rekao, ja ne znam da plešem, to nema problema. I on je nam organizovao školu plesa, jer on je naravno plesni instruktor vrhunski. 4 puta nedeljno smo mi po 2 sata svako veče tancali, znači tako 2 godine, da bi mogli preko dana da prepodne idemo i radimo tim utićima. Kondicija fenomenalna, izgled nazad, odmah, pravorinski, sve što treba, lep posao, ali naravno nedovoljno plaćeni ni instrukcije. I onda smo ovaj neko vremena u školu, to mi je tako. I treći identitet profesionalni, simultan prevodilac tih 90-ih, su me čuli da dobro govorim jezik i čuli su me, letela sam koleginici koja je nešto pozvala, neki seminar su prevodila, koja je završila i psihologiju i engleski, nešto u tom trenutku nije moglo nešto. I ajde kao da uletim dok se ona malo odmori i konsoliduje. Kaže ona, ti to znaš da radiš, ti to znaš da radiš, mogla bi ti da radiš sama, ili im treba u stvari saradnik u tom polju. Jer naravno, mislim, kad su ozbiljnije stvari, moram da budu dvoga, traje to 8 sati. A to su sve onda razni seminari, vrlo senzibilni, senzitivni, gde se radi, ajde kažem, na nekim temama, delikatno. Reconciliation, peace resolution, tako te neke stvari, pa sad Amerikanci, pa Albanci, pa ovi, pa oni, pa svi na jednom mestu, pa se svaka reč je važna, pa ta neka osetljivost je važna. I tako sam ja uz nju počela da radim, onda sam je rekla, pozvao ovaj plesal, ja to ne znam da radim, ne u tu školu. Ali oni su rekli, ti to radiš dovoljno dobro, nam to odgovara. Plaćali su mi, to su mi najveći honorari koji sam ikad zaradila u tih 10 godina. Znači, umeli su da nas plate za jedan dan, koliko bi ja radila, ne znam, 3 meseca da zaradim plesnom školom za decu ili stručnim saradnikom i profesorom saobraćajne psihologije. Nisam znala da postoji saobraćajna psihologija dok nisam počela da radim. A postoji i ozbiljna je opasna. Eto, tako da moj identitet je vrlo, vrlo šaren i na različite načine se oblikovao, šta bih još mogla da kažem. Dakle, onda sam srela drugog partnera i s njim sam još uvek, to traje preko 20 godina, rodila sam drugo dete, tako da mi će sina, dobri su, ne bih da pričam o njima, lepo mi što sam imala tu mogućnost u životu. A on mi rekao da je to i sreće i mogućnost, da možda i privilegije u tim godinama, da mi bude dato nekako, da mogu i da sretnem neke partnere i da mogu s njima da ostvarim neko potomstvo i da dobijem decu koja su zdrava i nekako da to sve, znači to je ono, hvala univerzumu, ne znam, u šta god ko veruje, u Bogu, ne znam čemu, kome god treba. Tako da tu sam imala drugo dete i onda je ukrenula ta praksa onako nekako psihološka, mnogo intenzivno da se odvija. Ranije sam mislila da, kad sam počinjala da radim sa ljudima, a zaboravila sam reći da tih 90. i početkom 91. 93. mnogo je bilo posla za psihologe i mnogo su nas angažovali za rad sa decom. Uglavnom sa izbegličkim populacijama i sećam se puno situacija u kojima sam s mukom odlazila na taj neki angažman, verujući, pitajući se kako, šta, ti njima treba krevet, treba im hrana, treba im voda, treba im, ne znam ja, sigurnost, treba im neka izvestnost za budućnost, šta ćemo mi tamo da radimo s tom decom. Ali sam naučila da u stvari da to vreme, ako mi možemo da kupiramo par sati, da omogućimo neku brižnost i neku lakoću i da možemo nekako da hendlamo to iskustvo i da ga na neki način oblikujemo u kako bih rekla, nešto što je moguće izdržati, da to stvari jako puno znači. I da naravno da su i potrebne vode i hrane i ovo i ono i sve ostalo, ali da ovo uopšte nije tako besmisleno. Tu sam poverovala da to ima ozbiljnu težinu i da to stvarno vredi. I tu sam naučila u raznim situacijama da mi naravno ne možemo svima pomoći, da su naše moći vrlo ograničene i da su naši kapaciteti na neki način limitirani. Ali da zaista može da se desi da za nekoga naša mala intervencija donese veliku razliku i stvarno pomeri kurs života nečega. Stvarno ga pomeri.
I to mi je bilo jedno značajno otkriće, ako to toga sam ja, da ja verujem da je moguće da se promeni tok ove sudbine i života nečije u nekim okolnostima sa samo u pravom času i na pravi način intervenciju. Mm. I da nekada nije moguće to. I da nekada nemamo izbora, nego da se složimo sa nečijom sudbinom. I da kada jako ginemo, na primjer da nekoga spasemo, ispostavi se da čak i ako ga spasemo u toj situaciji u nekoj drugoj se desi gubitak. I da nekada ima nešto što je mnogo jače i veće od nas i da moramo se složiti. Dakle, 2000-te, da, završen gestalt, završen supervizijski kurs u ovom Scarborough institutu iz Italije, od Kenevensa, pokojnog, šta je učinjeno, ulazak u biznis, u organizacijalni setting, jedan moj prijatelj iz srednje škole, ovo iz gimnazije koju se nam pohađala, je jedan veoma uspešan poslovni čovjek, postao bio generalni direktor velike korporacije internacionalne živo svakog u svetu, vratio se i rešio da otvori školu menadžmenta i zvao me. Kažemo ti, znaš da ja nemam iskustvo u biznesu. Znaš da ja nisam iz te priče. Ja nisam htela da idem u HR, ja nisam htela da radim u korporacijama. Ja ne znam šta ja mogu ti ponuditi, moću da dođem, moću rado. Ali ne znam šta. A, kao on je vrlo specifičan, kaže, e da, baš nam to treba. Baš sam takav neko treba, koji će da ima svež par očiju, koji će to da vidi iz neke potpuno druge perspektive prizme i baš da ti trebaš. Okay. To je ko s ovim jezikom, koji kažem, ako to tako, ja hoću rada u redu. Hajde da vidimo šta tu. I tako sam, naravno, pošto sam ušla u to polje, onda sam shvatila da tu i tekako imamo šta da radimo mi iz ovih oblasti koje nisu baš biznis oblasti, od onog konflikta, rešavanja konflikta, do ne znam ja, međuljudskih odnosa, do ne znam, timske dinamike, timskog rada, do tako, raznih drugih podrški i liderstva i tako dalje i tako dalje. Da su to neke sve oblasti vrlo onako korisne za taj setting, a nama vrlo bliske. U stvari radimo malo drugačijim imenima, zovemo malo drugačiji način, organizujemo svoje intervencije, ali to je prilično slično. Ne znam, jesi još tu. Tu sam nešto se blokirala, ali... Tako da sam ušla u taj organizacijani setting i onda sam još završila, naravno, primjer u gestaltu organizacijama u Italiji, u organizaciji jednoj jako kvalitetnoj, tu su bili jako dobri terapeuti koje sam srela i kasnije kolege, od Fransa Mumastera, preko Talije, Bari Ozef do Merije, i ovoj sali iz relacijalnog gestalta. Dakle, jako smo tu imali prilike da sretimo kvalitetnih ljudi koji su našli način da nam približe tu vezu između psihoterapijskog polja i organizacionog polja i način na koji možemo svoje znanja da transponujemo i da na neki drugačiji način primenjujemo u organizacionom sektoru. Tako da je to bila dobra podrška. Mi iz tog sad silno veće angažovanje u raznim organizacijama, iste škole, mi smo pokrenuli svoj program šta u organizacijama, naš četiri. Tako da je to bilo sad jedno još interesovanje. Znači, sad imamo psihoterapiju, šta je normalno? Osnovni identitet je psiholog, psihoterapeut koji radi sa svojim klijentima. Znači, to je posljednje što ću opustiti u životu, jer mi to daje slobodu, to mi daje nezavisnost, to mi je nešto što me jako podržava, da mogu da u ovim drugim oblastima bira manje više kako ću i šta ću. To je ozbiljna privilegija u ovom vremenu koje živim. I onako, mogu da kažem hvala univerzumu i hvala i sreći i Bogu i mojim odlukama i mom pregnuću, jer je to za mene bila ozbiljna vrednost. Da budem slobodna koliko je moguće u ovom kontekstu i nezavisna koliko je moguće i da mogu da dobijem tu zasluženje da dobijem. Zaslužim tu privilegiju da u ovim jako frustrirajućim zahtevnim okolnostima stvarno imam neku vrstu prostora u kojem se osjećam za sada, barem da ovom slobodno i nezavisno. Pa onda i može da se ime. A propos komentara nekog od pre. Bez toga je jako teško. Bez toga je jako teško. Ja mislim da nemam mnogo što da dodam. Meni je sjajno, zapravo to je jedno bogatstvo i ta tvoja otvorenost prema prilikama i prema životu
nekako mi je zanimljivo za to naše područje gde postoji taj neko, ako ja nisam dobio taj posao koji sam sada zamislio, u toj oblasti za koju sam se školovao, onda neću ništa. I onda mi je jako zanimljiva ta tvoja otvorenost prema prilikama i nekako ne fiksiranost za bilo kakav identitet, nego bukvalno prizivanje svega što se u polju trenutno nudi. Jedna, ne znam da li je to tebi bilo prirodno, ali ta sjajna samopodržanost, nekako rezilijentnost, ja bih rekla. Sad ne znam da li je to Možda samo moja više, projekcija, ali ta ali... samo podržanost, ja sam imala mnogo privilegija koje nisu materijalne. Ja ne potičem iz neke bogate kuće, moji su svi generacijama unazad bili pristojni, vredni, radni ljudi, niko nije bio mnogo bogati. Ali bilo je jako puno ljubavi generacijama unazad. I to je lepa, redka privilegija. Znači, s jedne strane porodice, bilo dosta ljubavi, između baba, deda i šta ja znam. S druge strane, nije bilo toliko ljubavi, ali bilo je jedno, vrlo ekscentrično življenje. Aj tako da kažem, dovoljno reći da je moja prababa, koja je rođena krajem 19. veka, svirala harmoniku, vozila čeze, pušila. Da. Jasno. Kad neko može tamo 20 i neke da to radi, pa valjda mu valjda mogu ja 80, 90 Da. ili 2000. Znači, koliko god je ovo vreme kataklizmično, ja sam jako, jako kao žena, ali smatram da ne bi birala drugo. Možda ono lepinski vir u petama, ono neku daleku praistoriju matrijarha, da inače u međuvremenu ništa. Znači, u ovom Ne, vremenu bar imam svoju imovinu, imam pravo na svoj posao, na svoju nezavisnost, na svoju decu. Zašto to govorim? Zato što je to bila jedna prisutna tema u istoriji moje porodice sa očeve strane, prosto prababu, pa onda njenu čerku, tako dalje. Tako, imala sam roditelje koji su me podržavali, koji nikad nisu rekli nemoj. Pa nemoj, šta će ti to? Vidi, hoćeš, probaj, vidi. Ja? Tražili su, naravno, nadam se. Koliko slobode, toliko odgovornosti. Ja? Ako imam Da. veliku slobodu, onda imam i odgovornosti. Da, ne znam šta, budem dobar student, pristojan, ne moram da je vrhunski, da završavam stvari na vreme, da zaradim novac koji mi je potreban za moje zanimacije. Znači, su oni meni finansirali moje zanimacije, ali mi nisu pravili problem i podržali su me i pomogli su mi da nađem posao. Tad nije bilo tako teško naći posao, kad sam ja bila mlada i kad sam studirala preko omladinske studentske, relativno lako su se nalazili razni poslovi. Ono, sobarica, ne znam, babysitterka, hostesa, mislim, da, razne neke stvari, ali nije bilo teško i plaćani su. Znači, nismo nikad ostali bez honorara, što se kasnije dešavalo zaista često. Da, Tako da da. nekako sam imala tu sreću da imam roditelje koji su bili radoznali, koji su ceo život nešto učili, koji su bili dobra podrška i otvoreni. Na način da moja sestra je završila srednju školu i rekla, ja neću više u životu da otvorim tu, oni su rekli, okej. Ona stvarno nikad nije studirala. Do toga da sam ja ceo život student. Ja sam i sad u statusu studenta. Ja mislim, ja ću otići u penziju kao Znam studentkinja. taj osjećaj. Nečega, nečega. Da. Ja ga šalim sa svojim mužem, pa ti si ceo život oženja studentke, ima šta te briga. Mislim, kad kažem oženja, ne mislim, mi smo u vanbračnoj zajednici, znači samo da Da. nismo u formalnom braku, ali kao da jesu. E sad, zanima me sledeće pitanje kroz sve ove doživlje i iskustva. Da li postoji neki set vrednosti koje integrišeš u svoj način bivanja i življenja? Za mene je jako važno ove međusobno poštovanje. Znači, za mene je nekako to verovatno temeljna vrednost, a to je međusobno poštovanje, posebno poštovanje koje uključuje jednu, kako bih rekla, jedno razumevanje pozicije i razlike u moći i razlike u kontekstima. Znači, to mi je jako važno. Znači, ne mislim da deca treba da vladaju roditeljima, da mam posla, nikako, ali mislim da je jako važno da roditelj ukaže poštovanje detetu i kad mu daje zabrane, i kad ga frustrira, i tako dalje, i tako dalje. Ne pričamo o vršnjačkom ili o profesionalnom, i tako dalje. Jako sam osetljiva na to nepoštovanje i bahatost, recimo, to mi je vrlo važno. Verujem da mogu izgledati arogantno, verujem da mogu biti iritabilna za okruženje, verujem, brzo mislim, nekad sam tako prebrza u nekim
stavovima ili ne znam ja, zaključcima. Ali generalno, brzo mi radi mozak i često brže od drugih dođem do nečega i onda to frustrirajuće i mislim, ne voli se. Šta je kaže, tako. Mislim, ja volim što je tako. Ako nešto nisam sumnjala u životu, nisam sumnjala u tu pamet svoju, to mi je ozbiljna poruka. Ja. Dakle, poštovanje, dobronamernost. Znači, dobronamernost. Jer mi možemo napraviti teške i ružne stvari, ali bitno je da negde ovaj, ipak razlikujemo da li neko ima dobru nameru ili zlu nameru. Može put do pakla biti popločan i najboljim namerama. Ali dobronamernost je ipak vrednost koju ja ovaj, smatram da valja ovaj, negovati. I dobrota, dobronamernost, dobrota. Ali to su dva različita ovaj koncept. Što sam rekla? Znači, poštovanje, dobronamernost, dobrota. Šta bi još bilo vrednost? Ja sam čula ljubav kao nešto što se pomenula u porodici. Da, ali ne sam kao vrednost, znaš, nekako mi ona kao sve prožimajući, ono kao ljubav, sloboda, jel, to su mi dva pojma. Meni čak ono sloboda mi je ono najmilije u ime slobode, ili doživljaj slobode, to čak nije ni pitanje, da to stvarno što znači sloboda. Evo, od mog doživljaja da sam slobodna, od mnogo toga bi se odrekla. Da. Mnogo. A ljubav nekako, ono je početak i kraj, bez ljubavi sve gubi smisao. Mi ako ne umemo da volimo i ne osetimo nikada ovaj, da smo voljeni, mi smo stvarno jako osiromašeni. Jako osiromašeni. Tako da to nekako i ne stavljamo sve prednosti, to stavljamo u nešto što bi bio neki ajde kažemo, nužan. Prednost od svih ostalih vrednosti. Moda, ljubav, to. Dobro, sve. E sad, sljedeće pitanje, ti si sad rekla dosta o tome, ali možda postoji nešto što je što se još izdvaja, da li postoji događaj ili splet okolnosti koje su oblikovale ono što si danas? Iako da, na koji način? Sad, puno si toga pomenula, ali možda postoji još nešto što nisam. Sve me je oblikovalo ono što me najviše oblikovalo u ovom odraslom dobu. Znači, puno toga me je oblikovalo. I sad ne bi stvarno se načelo na sve. Mislim, imali smo... jedan sistem, jedan ljud, često kažem, kao, promenila sam 4 države, nisam promenila 500 metara distance, to vam je dovoljno da znate u kakvom kontekstu smo živjeli i šta nas je oblikovalo. Stvarno, 4 pune države, a bez ono kao da 500 metara nisam promijenila prijelu boraka. Ali ono što me zaista u odraslom dobu najviše oblikovalo, to je jedna situacija u kojoj sam pred ispit iz geštalterapije te 98. Nama je došla tehnika porodične konstelacije tamo negdje. 25. 6. dono Lidija Smalte, ja to uglavnom meni kao ja sam kao naučna racionalna, meni to sve bilo maglovito. S jedne strane racionalno, s druge strane odem pa hodam preko vatre da vidim da li moj racio stoji i pije vodu ili ne pije kao eksperiment. Pa kao prekodam pa ništa ne zaključim, kao da može se prekodam, to ne znači da ove, postoji ne znam ja šta. Jel? Tako da nisam ja mnogo odmakla u toj, ali nekako sam sklonija nečemu što ima objašnjenje, što ima neku logiku, što ima neku... ajde kažemo, podržanost u nekoj racionalnoj priči. Bitno mi je da razumem. Morim da razumem. A ovo nisam razumela. Sad ga već i razumemo. To ništa nisam razumela i nisam htjela baš ni da se izlužim oko šta. Oto ti neki ćirigu, ćiriba, vidi neka duhovna tehnika, ali ja ne vidim šta se to stvarno dešava i međutim, izlužim se ja toj tehnici sa jednom jako bolnom za sebe temom, a to je taj razvod u tom trenutku. To što sam ja videla tada, ja sam htjela da ostavim terapiju. I svoj trenera Vidiju Pecotić, koji sam duboko zahvalna za mnogo znanja koja mi dala. Ali u tom trenutku i nju da nikad više ne vidim. Mi, sve kolege i koleginice i da odem i da se bavim poljoprivredom, ne znam, prevođenim. Jer sam videla nešto što nisam htjela da vidim, a bilo je vezano za moj odnos prema mom detetu. Odnosno, videla sam da, verujući da radimo najbolje njegovom interesu, u stvari uopšte ne radim njegovom najbolje interesu, nego isterujem neku pravdu, neki svoj narcizam, nešto koje je pravo, koje je krivo, te uopšte ne vidim što se s tim dešava i to me užasno. I kad sam to sažvakala i kad sam shvatila u svom iskustvu da je potrebno dvoje za sukob i da nemamo pravog i krivog, nego da zajedno krenemo tu situaciju i da ja ne mogu da menjam drugog, jedino sa sobom mogu da se dogovorim šta će kako.
hoću. Kad sam to stvarno doživjela u svom iskustvu u jednoj situaciji koja je za mene bila vrlo, vrlo bolna, ja mislim da me to najviše odlikovalo. Mislim da je to pomenilo tok mog života i otvorilo mi neko razumevanje koje nisam pred tobom imala i ne bi mogla možda drugačije. Ne bi dalje detaljisala, ali mislim da me to možda i najviše odlikovalo. Da, meni je to zanimljivo da konstelacije stvarno imaju jedan takav sržni impakt koji posle treba vremena da se procesuira i da se osjeti nekad i ne razume, ali makar i osjeti, da. E sad, ko su ljudi? Pomenula si Lidiju i puno ljudi je pomenulo Lidiju. Ko su ljudi koji su imali najveći uticaj na ono što su ti danas? A profesionalno ili lično? Može oba. Ajmo ovako. Moj ovaj drug od prvog razreda osnovne škole, koji je sad doktor filozofije, ima dekan fakultetu, Aleksandar Prnjac, kojim sam od prvog osnovne do kraja naših studija, ja studirao filozofiju, a ja psihologiju, zapravo delila interesovanja i u tim ranim formativnim godinama čitala knjige, dobavljala, razmenjivala, diskutovala, ne znam, zen, budizam i psihoanaliza. Znači, to nam je bila knjiga koju nismo smeli skoro u kuću da unesemo, jer su nam roditelji bili komunisti, kao sad će mi sasno mi sekte. Mislim, šalim se, malo pojačavam, ali kao to, knjiga smo čitali, pa tibetanska knjiga mrtvih, pa ne znam, da ne pričam Sartre, Kami i sve ostalo što je egzistencijalna filozofija tada nama donosila, tako da on je jedan s kojim sam prolazila kroz to. Moja najbolja prijateljica iz tog vremena, koja je završila postarapski jezik, bila naša uspešna manekenka, tako je jedna jako lepa žena, Tanja Stevanović, s kojom se družila dugo, nekako pre kraja fakulteta smo bili vrlo bliske, i takođe neki set događaja i tog događaja i naš zajednički život u tom periodu je dosta oblikovao način na koji razmišljam vezano za međuljudske odnose. Fakultet, ja bi mogla da navedem plejadu profesora na tom fakultetu, ali ću izvojiti Josipa Bergera, koji je i Mariju Mitić, njegovu asistentkinju, oni su predavali psihodijagnostiku posle to klinička psihologija. Znači, prva Marija koja mi je dala prvi feedback za neki izveštaj koji sam napisala u kazni. Nešto sam gledala na to i vežbala sa nekom koleginicom i ona nam da uradimo analizu ove crteže ljudske figure Karen Hover. Svaka za sledeću vežbu. I kao šta ću ja napravim? Napravim na jednoj strani i po prilike izveštaj, ovo napravim na pet strana. A kad sam je ona prva srećom na nesreću, čitala je prva, znači pet strana, nikad kraja ne možda pročitam, vidim ja ovo nešto kao, mislim se, ja ne mogu produžiti ovo što sam sad napisala, valjda ću proći. U stvari se ispostavi da sam ga napravila na jednom koncizanju na ovaj način i to u stvari mogla proći. Naravno, nismo znali, smo te gledali na početku. I tu sam dobila neki prvi feedback koji je bio kao, wow, baš je dobro, baš je to dobro, jer nas nisu mnogo hvalili, kako što bez veze. Nikad nisam dobila feedback, čak i za one ispite gde sam bila vrhunska sa ocenama i retko dobila dobre ocene, primam ovo, neke opšte, jedan tamo imam desetku, što je vrlo retka stvar. Mada imam i šesticu, da se razumijem, mislim, još briljantan student, mislim. Ali nikad nisam dobila pohvalu. Da? Eventualno tu ocenu i indeks već ili manju, ovo mi je bila prva situacija, sam dobila, neko kaže ti dobro razmišljaš. Način na koji si ovo radila, ok, nisam nikad videla izvešta, nikad, baš je ovo dobro. I ta neka podrška koja je posle Berger, kojeg ja nisam slušala na predavanju, nisam imala mentalni kapacitet da pratim njegova predavanja u tom trenutku i do sada. Pa sam onda čitala silne knjige i kasnije sam ga slušala u životu puno. Od tad kad sam bila student nisam mnogo ga otpratila, ali sam imala jedan zent i dugo sam spremala taj ispit i pošteno sam ga spremila. I sećam se tačno pitanja i svega i toga, to mi je jedan od dražih ispita na kojem sam imala osjećaj da sam u dijalogu, a ne u monologu, da me neko fata u greškama, nego u dijalogu na neke teme koje su zanimljive, inspirativne, uzbudljive i ne plašim se da kažem šta mislim. E, to sam jako cenila na tom ispitu i posebno, naravno, slušam. Znači, to dvoje sa katedra, Lucrecija Vranješević, koja mi je bila i tamo u Olimpijskoj radionici i ovamo posebno bila mentorka na praksi kliničkoj u Dragiši Mišoviću. Ona mi je jako podrška bila velika, jer mi nije znala žene, nije nikakav poseban imala
da kažem, razumno, prosto je bila dobra podrška i stvarno sam puno naučila i duboko sam zahvalna za ovaj tom, za tu veštinu pisanja izveštaja i nalaza koje sam eto, tu prvi put ozbiljnije praktikovala. U školi učimo, ako se vežbamo tamo na praksi. Lidija, naravno. Moje koleginice sa prve grupe, a Marija Stefanović, Goca Mićović, onda koleginice Dragana Ilić, Biljana Popović, pokojna, Nik Božović, sve one iz prve generacije, sad mogu da nabrajam, sramota me, neko ću da propustim, Anica Nikolić, ne znam, Marina Pješčić, Ivana Vidaković koja je došla malo kasnije, ali značajna podrška za neke identitete istraživačke, to sam zaboravila, bavim se istraživanjima preko 10 godina. Od kad sam otišla na master, ja sam završila normalnu psihologiju, onda kad su uveli u 5. godinu, onda je bilo glupo da imam manje obrazovanja od svojih studenta, pa sam završila tu 5. godinu, pa sam onda upisala doktorat iz psihologije, pa sam onda, a to ono večit student, pa sam onda masterirala gešto psihoterapiju, pa sam sad na doktoratu iz gešta psihoterapije. Mislim, neću imati 2 doktorata, da se razumemo, jedan će mi biti dovoljno. Mislim, sa ovom glavom 2 sigurno ne. Ali položila sam sve ispite na oba doktorata. A radi glupo da piše 2 rada, jedan ću da napišem i završit će ovaj gestalt, jer mi ne treba akademijska karijera koji će mislim. Tako da, evo digresija u tom polju. Znači, moja profesorka sa tog mastera, Vesna Gavrilo Jerković, koja mi je zaista bila značajna za povratak u tu akademsku, u akademski način razmišljanja i metodološki i istraživački me je značajno pustovala, ne znam kako ja kažem, pojačala mnogo moja znanja. Ajde, sigurno i u pozadini svega toga, ono klasika, moji roditelji, moj partner, moja deca, svi oni koji su imali strpljenja za te moje, da kažem, najrazličitije aktivnosti. Još sam jednu stvar zaboravila da kažem. Šta mi je ozbiljno odgovorilo? Posleratni odlazak u Sarajevo i Sanela, koja nas je pozvala, ona je došla u Beogradu prvo na edukaciju gestalt terapije, koja nas je pozvala da zajedno sa njom započnemo edukaciju iz gestalt terapije u Sarajevu 2000, ja mislim, treća. I taj odlazak tamo i posebno prva ta grupa u kojoj je bila izvjezdana, je jako uticao na isto. Mislim, sa beskrajnim poštovanjem se sećam tih žena i devojaka s kojima smo radili i iskreno se nadam da smo mi njima dali onoliko koliko su one dale nama i sa nekima sam, mislim, za ceo život povezano jednom ovako prijateljskom i ljudskom. Znači, jako mi je to. Znači, Sad pomenula si svoju baku i pomenula si žene u pomagačkim profesijama i sledeće pitanje je kako doživljavaš sebe u svom rodu i polu i možda nekad često ljudi, čini mi se, ne razumeju baš ovo pitanje, ali šta je ono što si ti možda osvestila u svom bivanju žene na našim prostorima? O, kako pitanje. Ozbiljno pitanje. Pa mnogo toga sam osvestila. Ajde kažemo da počnemo od nekih stvari koje su onako možda atraktivne, možda više figure, ali naravno da znamo da pozadina daje značajne figure. Znači, osvestila sam, na primjer, da nisam rasla u vremenu u kom sam rasla, da sam rasla u ovom vremenu, da sam sada imam, ne znam, 20 godina, bi verovatno bila fluidna rodna. Poznajući sebe, svoju radoznalost, način adrenalina. Znači, i tih godina neki koje su bile potpuno drugačije, ipak ja dolazim iz jednog sveta koji je tradicionalno, znači, u mojoj kući nikad nije bilo nešto, kako bih rekla, nikad nije bilo neke homofobičnosti, stvarno nije. Bar ne da se ja sećam. Ja sam saznala u kući, ne znam, kaže mama, mislim, nadam se da ovo neće nikog uvrediti, ne znam, nešto priča o nekom rodu, kaže, on ti je peškir. Ja kaže, šta ti je to peškir? Ne sećam se, možda imam, ne znam, 10, 11, 12 godina. Kaže, mama, šta ti je to? Pa to su ti muškarci koji vole muškarci. I ode žena dalje, priča, ništa. Ni ovako, ni onako, ha, pa dobro, u redu, postoji to i u redu.
Znači, nekako nije bilo, stvarno nije bilo. I onda moja prijateljica jako dobra s fakulteta je me povezala i odvela prvi put u neka udruženja tadašnja koja su se bavila borbom za prava lezbiki i tako dalje. Pa sam, ne znam, tako družila se, pa išla na žurke, pa tamo malo. Ali nisam ja o sebi osjećala, mislim, osjećala sam se potpuno blisko i normalno, ali nisam osjećala neki poriv da istražujem neku seksualnost. Ne znam, možda sam bila zatvorena u tom trenutku. Ali sad kad vraćam, sad kad mislim da rastem u nekom drugom vremenu u kojem postoji malo više otvorenosti i malo drugačija nekakva, da kažemo, senzibilizacija, mislim da bi verovatno poznajući sebe i neku svoju radoznalost ovakvu kako, tako, svašta volim i tako dalje, verujem da bi onda bilo sigurno otvorenije i za ta iskustva. Sad sam nekako, kao bi, fiksirani gештalt. Ne verujem, stvarno mislim da ne bih eksperimentisala mnogo dalje. Osim sa onim što već jesam, ali eto, to je neki uvid. Jako sam mnogo naučila od svojih klijenata, posebno od klijentkinja. Mnogo sam tolerancije razvila slušajući njihove, da kažemo, doživljaje iskustva vezane za njihove majke i odnose sa majkama. Znači, užasno mi mnogo značilo da ja budem drugačija. Ne verujem da sam ja sad fenomenalna ili idealna, ali nadam se da sam bolja nego što bi bila da toga, da tog iskustva nema. Tako da osjećam se kao žena, osjećam se, volim da sam žena, volim da sam žena. Šta to za mene znači? To znači da imam da moć kreacije života, naravno trebam partner za to, ali moje telo može da iznese trudnoću i rađanje, to mi je fascinantno. Najmoćniji trenutak mog života, najmoćniji je bio drugi porođaj, moja beba je bila karlično orijentisana, ja sam htela da se prirodno porodim, nisam htela carski rez, to rezanje mišića, to mi je bilo užasno, baš sam htela, koliko i moglo je, hvala Bogu. I babica mi je užasno pomogla, znači žena, opet, koja mi je objasnila i starija jedna doktorka, tako da se namislim šta da radim. I taj moment kada je moje dete izašlo iz mene, kad sam ja videla, jer sam videla trenutak kada je ja rađam, to, s prvim detetom nisam, nisam, ne, drugčiji je bio kontekst, drugčije se vilo, sad sam tako bila i fizički namještena, da sam prosto videla taj moment kako ona izlazi i kako se razmotava to biće. Znači, ruki, nogi, glava, odjednom iz neke, to je kao bi rekla nekog, ne znam, ja kako nekog baljka malo, odjednom pojavljuje se biće, a ona krupne oči, dugačke trepavice, znači lepotica prava. Znači, taj mi je moment bio fenomenalno, pitavno doktora, mogu malo da vrištim, oni kažu, mogu, taj krik koji sam tad pustila. Znači, taj trijumf, taj doživ, ja ne znam, to je verovatno ono što Per zove, kako se kaže, onom, implozija, eksplozija. Ja, pa u suze, ne znam, u smeh ili orgazam. Pa nije bilo ni jedno, ni drugo, ni treće, ali ja to doživljam kao jednu eksploziju, možda najveću u svom životu, taj moment. Eto, To je tako da žene, fascinantno. žao se kao žena, mislim da je to neko magično svojstvo ženskog bića, da može da iznese život i donese ga na ovaj svet. Mislim da, jednako volim muškarce, ne mislim, stvarno, ne, mislim da smo kako bih rekao, u istom smo sosu, različiti smo. Da. Ne mislim da smo isti biološki i po načinu na koji percipiramo okruženje, koliko je to deo kulture, koliko je to deo vaspitanja, koliko je to arhetipski, koliko je to tradicionalno, sigurno mnogo. I tako, mislim da težimo ka tome da budemo jednako poštovani, da budemo jednako plaćeni, da težimo, baveći se sad raznim, kažemo, biznis settingsima, sama informacija o tome kako pada broj žena, znači u bazi krećemo isti, čak smo i više zastupljene na studijama, i više žena završi visoko obrazovanje od muškaraca. Ali kako krene da se penje ta hijerarhija u biznisu, što je viši nivo, to je manji procenat žena. Na najvišim nivoima je on skoro pa zanemariv, bez obzira na sve ove, da kažemo, priče o ravnopravnosti, o kvotama i tako dalje, što statistika kaže i ono što se može vidjeti prostim pregledom, činjenica informacija, to je zapravo da su žene malo zastupljene u najvišim nivoima odlučivanja, a i kad su zastupljene, najčešće gube svoj ženski identitet. Da, to je moj lični doživljaj. To je moj lični doživljaj. I to je meni zanimljivo zapravo. Ono što se desi u svim tim prelazima je zapravo jedan moment gde
je u tim situacijama i kontekstima ženski argumenti ne važe. Ja više nekako ne sanjam o brojkama u tim biznis settingsima. Ono čemu ja, na primjer, sanjam je da ja mogu da dođem i da kažem ovo što si sad uradio meni jako ne prija i mislim da nije okej okay, i da me neko shvati ozbiljno. Da ja ne moram da dođem i kažem neko je 5 mikrolitra ili 5 nečega manje ili više uradio od mene, da ne moramo da se brojimo da bismo imali argument za naše subjektivno iskustvo. Da. I to je nešto što mislim, je, eto, moj lični doživljaj kada govorimo o tim settingsima i zato ja mislim da je psihoterapija jeste jedan politički akt, Jeste. jer je meni zapravo to omogućila psihoterapija, da mogu da uđem u taj setting i da mogu da donesem svoj glas sa jednom, baš takvim krikom koji ste vi, primalnim krikom, da mogu da imam i to, da mogu da aksesujem to, jer toliko nekako sad moj doživljaj koji sam ponela sa naših područja, toliko smo ućutkane na neki način. I nekako mislim da je jako važno, zapravo možda čak i više od svih biznis treninga da veliki broj žena zapravo priušti sebi jedan psihoterapijski proces. Jedan proces osnaživanja. Baš sam da, da poslušam, razmišljam o tamo stvari kako su sve žene u mojoj istoriji zapravo nisu bile žrtve. Skoro da nije bilo žrtve. Čak i ako su tragične bile okolnosti, a jesu neke bile tragične, nekako one iz toga su izašene kao žrtve i nisu prepoznate kao žrtve. Čak i kad su stvarno, stvarno, stvarno teorijski trebale da uđu u te pozicije. Nekako nisu. Bile su jako čvrste, jako sposobne, nekako svesne, samosvesne i to je velika podrška. Ja, kad u jednom takvom tradicionalnom okruženju, ja ne znam, ja posle 70 godina, na primjer, ja čujem kao kakva ti je baba bila carica ili ne znam, ja kao ono, stvarno žena, ista si, ne znam, ona imala integritet i tako. Ja kažem, pa što je to lepo kad se neko pamti decenijama iza u nekom kraju, po nekom svom kvalitetu, da je ženska. A da nije kao samo da je lepa ili ne znam ja šta. Ja učinila je nesebično delo, bilo opasna, dobra, pametna, vredna, vešta, sposobna. Jel? Da, e pa to su i kvaliteti koje bih zapravo volio da čujem da se pridaju i ženama. Da. E sad, već si pomenula koliko imaš godina, kakav je tvoj doživljaj tih godina? Pošto je moj doživljaj tvojih godina vrlo kao da imaš 25, na primjer. E sad, Kao pretpostavljam onako da i je to baš... obično u ekstremima, kako mi znači sad. Da. Znači, s jedne strane se iznenada kad se vidimo bilo koju, koja je ova žena, koja je ova osoba, koju ja ovu ne poznajem, ovo nije koju. Jer nekako moj subjektivni doživljaj je naravno ovaj nekakav dobre snage, ne znam ja, radoznalosti životne, tako, svega što još tu može da se sazna, ne znam, nauči, istraži više i tako dalje. To s jedne strane. Na s druge strane, naravno, postoji jedna svesnost o prolaznosti, o završavanju, o kraju, o neminovnosti nekoj, o tome šta donosi to vreme ove koje gledam, naravno, koleginice, pa gledam i ove majku moju i žene koje su starije 10, 15, 20 godina, samo da prikačem punjač. Pa ono, kako preko prihvatam nekako nešto što mislim da dolazi, a to je ipak neka sposobnost vraćanja sebi, neka kapacitet da se drži, nekakva samoća, možda i egzistencijalna i fizička, jel? Neko ono, kako bih rekla, imam dobre primere, stvarno imam dobre primere oko sebe, da dugo može da se bude vitalan, sposoban, radoznao, životan, pametan i tako dalje. Gubi se možda deo, pa to neko donosi olakšanje, gubi se neki deo te seksualno-erotične komponente, kao nije baš kako bih rekla, uobičajeno da neko vrvi od seksi pila u 70. Sem ako to nije neka potpuno nakaradna, da kažemo, konstrukcija, jer je tu seksualnost drugačija, ona je intimnija, diskretnija, mislim, pa na kraju krajeva i povučeniji smo u tom segmentu, imamo decu, imamo unuke, opet mogu da kažem, arhetipi, tradicija, tamo, vamo, sve ostalo, može neko 70 godina, ima jako aktivan seksualni život. Strastveni i ako je kako bih rekla sa adekvatnim partnerom, da stvarno tu nema nikakvih
naprotiv, tu bude dobar jedan, možda i najbolji period života, jer je opterećen raznim stvarima od toga kako neko izgleda, do ne znam i ja toga da li se volimo ili se ne volimo i ko će koga prevariti. Ja? Može da se uđe u jedan dublji nivo bliskosti i intimnosti. Ali ovaj, da, svesna sam i tog propadanja i tog starenja i ovaj, nečega što je nekim prirodnim to. Ja nekako mislim, sramota me ponekad, ovaj, pitam se da li je to normalno, ovaj, pričam o tome, ja nekako mislim, pa i u redu je da se završi to iskustvo. To je bilo beskrajno dosadno. Šta bi ja radila da sam ja onaj nesretni Highlander treba živjeti hiljadama godina? Pa kako bi to bilo? Nekako bi to delo skoro pa strašnije, nego nekako završiš. Ako imamo ceo život, nekako ispunim to ono što vidim. I nekako ovaj, dovoljno iskustva, ne ostanemo gladni emocija i doživljaja, nekako onda dođe i prirodno da ovaj, se uđe u neki smirak. Šta se dešava iza? Ja ne znam. Ja verujem u neki protok energije i verujem u najmanju ruku u to da ta fizička nekakva energija ne može nestati. Mislim, ovo raspadamo se, pa hranimo biljke, od pojma izlazimo se, što god isparavamo, kako god neki ciklus tog kretanja materije zaustavi. Šta nam se dešava sa duhovnim ovaj, duševnim, ne znam. Ne znam, mogu da fantaziramo, tentiramo, mogu i da kažemo živi, ono ne živi, bili mrtvi, bili pa videli, živi, bili nećemo. Ako smo živi, nećemo vidjeti, ali ako dođe vreme, onda ćemo svako ovaj saznati. I na kraju mene tu teši jako puno ova, jedna davno sam i čula indijenska, pošto kao dete, naravno, plašila sam se smrti, jer su mi Indije opisali na jedan način koji mi je bio vrlo zastrašujući, pitala sam što je to smrti, jer to boli, rekli su mi užasno boli. To je obeleženo jedno 5-7 godina mojih noćnih mora, jer svi moramo umreti, jer to užasno boli. A ne volim boli. Mislim koga voli. Da. Ima neko koga voli, ali ti baš nismo skloni tome. Ova je jedna indijanska kao pozdravna ritualna pesma u kojoj se zapravo govori o tome i ti sad imaš tamo, gde su pre tebe otišli, tvoj otac, tvoja majka, tvoja baka, i dede, tetka i tako se nabrajaju razni ljudi i ti ćeš se otići ka njima i ti ćeš se s njima i proći ćeš onim putem koji su prošli milijarde pre tebe i pripušćeš u nekom drugom svetu, u nekom drugoj zajednici da te čekaju oni koji su tamo otišli pred tebe. Ima nešto operovski to. I to me nekako relaksira, ok, tu mali ljudi. Vidim, ovaj, često govorim sa klijentima, onda pogledajte kako s godinama se menja odnos prema smrti, kako s godinama. I ne vidimo previše starih ljudi koji su u panici od smrti. Mnogi su, nekako se spremaju, pa neko kako prihvati to na neki način koji je drugačiji, koji ne može da se prihvati pre nego što mu dođe vreme. Jer je neprirodno da se umro, ne znam, pre nekog doba. Ajde kažem, kasno. Ove doba, mislim, nije neprirodno u smislu dešava se deo života, životni tok, ali nekako ne možemo još da obuhvatimo taj deo radosti. Ne da može ono koji se razbola terminalne bolesti moraju ubrzano da prođu kroz to i ovi stignu. Znači imam, nažalost, to me jako tužno, oni ovim ubrzanim postupkom stignu najčešće na kraju do tog mesta prihvata. Ali to jako bolno kako ovdje za okruženje. Tako za... Eto, tako mislim o starosti. Mislim da je mladost divna, mislim da je svako životno doba lepo, mislim da starost i mladost treba da se podržavaju i druže i dopunjavaju. Da. Da, ove što ima i da ima taj šta. Da. E sada, ja zapravo želim da izrazim zahvalnost zašto govorimo o smrti, jer je to nešto što često bude zabranjena tema. I mislim da je jako lepo što smo je doneli u razgovor na jedan tako prirodan način. Drugo pitanje koje se malo ide dalje od toga, ali je vezano za neke stvari koje smo već pomenuli, to je na koji način se koncepti privilegije i moći prelamaju kroz tvoje životno iskustvo? Mnogo su to izazovna mesta moći. Mi kažemo dajte čovjeku moć, pa ćete vidjeti od koliko. Malu moć, ne veli, malu moć mu dajte. I vidjet ćete od koliko. Moć jako snažno i često toksično utiče na ljude.
Kako je moj doživljaj? Znači, pa, s jedne strane, naravno da volim da imam mogućnost uticaja. To je moć, to je neka moć uticanja, neki tok stvari na nešto što se dešava. Ja ne mogu da kažem da mi to nešto što ne volim. Volim da osetim da mogu da nešto uradim i završim. Volim neki osjećaj sobstvene potentnosti ili moći. Ali više vezano za nešto što je, ne znam, ja moć uma ili ne znam, ja dovitljivost i tako dalje. Nekako ne volim, ja recimo imala sam problem sa EMDR, da usvojim u svoju praksu, zato što je on iz mog ugla suprotan ideji geštalta. Jer u EMDR-u ja sam ekspert koji nešto zna i imam neki protokol koji radi i ti si neko kome treba neka pomoć i ti dolaziš da ti ja nešto uradim što će tebi pomoći da ti bude bolje. Ali ja ću to da radim, a ti ćeš da budeš sud. Ti imaš svoj deo zadatka. Imala sam dosta problema da ga ukalkulišem u svoju geštalt praksu, upravo zbog toga, jer u geštaltu nekako je moć malo ravnomernije raspoređena. Naravno, u veći poziciji moći terapeuta. Mislim, kako bih rekla, Ne prosto je znam. tako. Ali mislim nekako ipak gledamo da tu bude ravnomernije raspoređeno i da stvarno kroz vreme dođemo do te horizontale, ako ne u početku kad klijent malo zastrašena s tim znanjem koje neki terapeut poseduje ili bar idejom da taj terapeut zna nešto, ćete vi sad meni da pročitate misli, da ćete vi da vidite nešto što ja ne znam o sebi, jel hoću ja saznati nešto o sebi što je zastrašujuće i tako dalje, znači kao terapeut ima tu moć, jel? Kad se malo kroz to prođe, onda nekako je horizontalno. Tako da moć je, ne vidim mnogo ljudi koji imaju moć, a da ih smatru kvalitetnim. Evo to ću tako formulisati u bio komponu. I nisam konforna sa moći. Dakle, volim da utičem, volim da imam moć u okviru onih polja kojima se bavim, ako imam, ne znam, ja ako sam deo škole, volim da to što kažem ima težinu, volim da to što ne znam, napišem, ostavi neki trag, neki uticaj da tu postoji. Ali nekako ja isto, kao što sam rekla, volim slobodu. A sloboda i moć teško idu jednu za drugim. Tako da ne mogu i pare i jare, te odbiram, radi slobodu nego moć. A što se tiče, što si dugo rekla? Privilegije. Legija, da. Uf. Puno je privilegija. Ja bih rekla, privilegija mi je da sam se rodila zdrava, prava, da mi je dobra genetika, da sam žilava, istrajna, da ne znam, ja to prosto biološki imam potencijal da stignem zdrava u 56 godina, bez ozbiljnih zdravstvenih tegoba. Znači, to je privilegija. Jedan deo jeste moj trud, neki, ali ne preterano veliki oko toga. I džaba, mislim, trud ako nemate vazu. Privilegija je što sam rođena u periodu u kojem je postojala neka, ajde kažemo, ekspanzija i neki dovoljan mir, neki optimizam i neko verovanje u sutra koje me je oblikovalo kao optimističnu osobu, zapravo. Ovo sve što se desilo došlo kad sam ja već bila ozbiljno formirana. Odlučila sam koliko, 25 godina kad bi se počelo se dešava. Tako da to je već jedno ovako. Imala staža iza sebe 2 godine, mi je dano sve, mislim, odrađeno. To je privilegije je u mom životu, pa na kraju krajeva i to što sam rođena u Evropi, sam rođena na Balkanu, to što sam rođena u porodici koja je imala dovoljno kapaciteta i finansijskih i psiholoških. To neke privilegije kada gledam to u odnosu na ceo svet, na celu zemaljsku. Neko bi isto to mogao da gleda kao ja, mislim, ja nisam, ne znam, dete Rockefellera, niko u mojoj porodici se nije bavio psihologijom, nema nikakvo nasleđe koje bi moglo podržati sve što sam morala da... Ja volim da sam napravila. Ono što ono priča biblijska, kao možete upecati ribu ili možete ga naučiti da pecari. Možemo svoje deci ostaviti silne pare i imanja, ali bolje da ih ostavimo sposobnim za opstanak. Bolje da ih naučimo kako da mogu da prežive u različitim okolnostima. Tako da ima problem kada postoje dvostruki aršini. Mislim da postoji puno privilegija koje su nezaslužene, mislim da ima ove koje su zaslužene, mislim da ima nevidljivih privilegija, mislim da nismo nekad ni svesni neke svoje privilegovanosti. Tako dalje, mislim da je to jedan ovako teško uhvatljiv pojam, ako ćemo sa svih strana da ga gledamo. Ali evo, smatram da samo činjenica da sam zdrava, da mogu da radim posao koji volim, da mogu da se školujem, da ne znam,
imam slobodu odlučivanja i tako dalje, da ne znam, eto, radim ovo što volim, da mogu da biram s kim ću da radim, ja se smetam da su to, ja se ne, ja ne bih ovo druge privilegije, ne treba mi druga privilegija. Da. Ali opet ću se ponoviti, neke privilegije su zaslužene, neke su date. Kad neko zasluži neku privilegiju, to je sasvim okej. Okay. Kad ne dobije onako, samo zato, eto, privilegiju da mu se ne sudi zato što je dete nečije, to je baš to mi je baš onako izazivanje, ogorčenje, ne sviđa mi se to ima. A prisutno je i prepoznatljivo. Da. Mislim, meni je na tu temu relativnosti privilegije najsmešnije bilo kad sam imala cimerku koja je bila iz Indije, koja živi jako dobro established, nemam reč, porodici u Indiji, gde njen tata se dalje kupa tako što kupi kofu i napuni je vodom, jer oni nemaju tekuću vodu. Tekuću I meni je bilo fascinantno, kao, mislim, Srbija i sve to kroz što smo mi prošli, ratovi i sve, da ja zapravo shvatim koliku privilegiju mi imamo koju uopšte nemamo u našoj svesnosti. Tako da, nema, mislim... nema. Da, znaš, ono kada kažem svima, kao možete da kupate kako god hoćete što živite ovde, ali budite svesni da ste i dalje u prvih 20% Jeste, kvaliteta jeste. života u ovoj zemljenoj kugli, samo da se razumemo oko toga. U redu je da kukamo, u redu je sve ostalo, ne treba da odustajemo, da nam bude bolje, valja se to. Budimo svesni toga. E sad bih se okrenula malo priču da Ne, privedemo kraju, držimo ali se. da samo pomenemo geštalt, s obzirom da je ovo ljudi geštalta i prosto da malo govorimo, rekla si kako si došla u geštalt terapiju, ali možda eto da ponoviš šta te ono što je najviše privuklo u geštaltu. O, ja to nekako volim da pričam puno. Mene najviše geštalto privlači da opet se ponoviti poznat koji put večera sloboda i neuniformisanost. Meni je naravno potpuno jasno da postoje različiti pravci u psihoterapiji i da postoji već decenijama jako izražen empirijski podržani tretman koji dolazi iz Amerike, iz američke asocijacije psihoterapeuta, da postoji interes i ekonomske osiguravajuće kuće koje, ne znam, ja žele protokolisane tretmane, koje mi zovemo farmaceutski tretmani, jer naravno da su ljudi mnogo složeniji od jednog i tako dalje, da sad ne ulazim u celu tu analizu. Geštalt, zato što mi daje kreativnost, daje mi slobodu, daje mi mnogo mogućnosti, aplikacije u različitim poljima, daje mi nekakvu osnovnu alatku koju mogu na hiljadu i jedan način posle toga da rekreiram. A to je fenomenologija, sada i ovde, ne bih više dalje od toga. Da. E sad, kako je geštalt pravac i psihoterapija utjecala na tebe kao ličnost? Šta je tebi dala? To često čujem kao pitanje, šta bi bilo i kako bi to bilo i da li je geštalt, pa naravno da znamo, mislim, teško je uopšte odvojiti, možda ja sam više od pola svog života u geštaltu, ja sam više u geštaltu nego sam živjela bez geštalta. Da. Mislim, stvarno, kako značajno uticao na razne načine, otvorio me, opustio me je, podržao me je, povezao me je sa brojnim ljudima, dao mi je neku vrstu podrške da realizujem ono što želim, sigurnosti, da mogu da napravim i na kraju krajeva dozvolu da grešim. A, da, to je najvažnije, to je predivno, da. Eto, da, ne znam koliko bih mogla bih dugo da pričam o Da. tome što je, ali sve ovo o čemu sam pričala, znači Jasno. sve je uz geštalt. I Da. s geštaltom pod rukom. E sad, da li imaš osjećaj da si deo geštalt zajednice, što mi deluje da je jako snažno, ali i u vezi svega ovoga, koji su možda bili tvoji najizazovniji trenuci koji su povezani sa geštaltom? Osećam se da je on geštalt zajednice, osećam se tako od tamo negde početka 2000-ih, znači punih 10 godina se nisam osjećala kao deo geštalt šire zajednice, mislim na širu zajednicu. U Srbiji da, naravno, mislim i generalno zajednice psihoterapijske, mislim
Mi se znamo, mi Beograd je selo i Srbija je mala, ono 300 sa 500 km, mislim, nema nas baš milion ovih psihoterapeuta, posebno meni gestalt, da osjećaj pripadno zajednici, ali ovoj široj zajednici, tera gestalt terapeuta, da kažem, evropskoj ili svetskoj, se osjeća pripadno tek negde tamo, pa možda od tog prvog kongresa u Latini 2007. I osjećam se pripadno i baš mi je okej sa kolegom i kolegnicama i razmenjujemo se i baš nekako volim tu zajednicu, draga mi je, što bih tamo rekla, cenim da ovo ima jako kapacitet ta zajednica da ipak utiče na neki, ajde da kažemo, deo populacije, ovo je na delu dobro. E sad, koji su najizazovniji momenti koje si imala kroz geštalt? Ili jedan od? Mislim, rekla sam šta su mi najznačajniji uticaji, to je taj odlazak u Sarajevo i prvo dolazak sa Nela, i to je jedna jako zanimljiva grupa koja je sa Nela bila kad je došla dole kod javnosti, devojka mailom iz Sarajeva, kao evo mene, ovo ja bih baš to baš u grupu, Sarajevo, tada iz Sarajeva, Sarajevo, super. I onda posle 2 godine, ali ste vi došli kod mene u Sarajevo i tako. Znači, taj moment izlaska u ovoj fazi nas iz Beograda. Beograd je. Još nije išao autobus u Sarajevo, išao je na ta ono istočno Sarajevo. I viču, i uopšte nisi morali smo da nas čeka u istočno Sarajevo, da nas prevaci u Sarajevo, Sarajevo. Jel? Čak i to. Iako je prošlo već koliko? Jel? 4, 7, 8 godina, rat je jako bio živ, grad je bio jako ranjen, još uvek vidljivo je sve to bilo koliko god da su među sad. Znači sad se vidi. Kamo i tako. Tako da to su bili izazovni trenuci da u momentu kada sedim prvi put u tom gradu posle rata za koje sam ja emotivno vezana, mislim, od značajnih prijatelja i puno događaja predratnih i tako dalje i tog rata, puno brige i pitanja šta se dešava i kako da nekako podržimo, pomognemo te ljude koji su tu, tako dalje, tako dalje. Da ne pričam dalje o tome. Znači, taj moment kada stojim u tom gradu i sam podižem pogled i gledam okolo, brda i mi se slože. Strašno. I osjećam nešto što sam mislila da ne postojimo, to je kolektivna krivica. Da sve te ljude, ja sad neću opet da ulazim dalje u ovu priču iz raznih razloga, ali eto, taj moment me je odlikovao kad sam osetila da sam deo jedne zajednice, da ne mogu da se pravim da nisam. I da koliko god sam se ja ljutila, što tih svih godina, kogod dođe sa strane, prvo moram da mu dokažem da sam pametna, onda da sam obrazovana, onda da govorim jezik, onda da znam da radim svoj posao i tako dalje, jer je baš jako negativna stvar. Na kraju krajeva, na jednoj konferenciji žena mi je okrenula leđa, pisala je greška da sam iz Bosne. Bila sam s kolegnicom koja je Bosanka, Sareta i Dinu, i njoj je pisalo, na primjer, ne znam ja, BiH, meni je pisalo isto neko muslimansko, greška, čista, pisalo BiH. I ova kako priša, ta neka Holanđanka, kao sva srdačna, misli kao priča, mi sve nam je super, dok u nekom trenutku ona, ne znam, kao, Sanija, je kao, ne, Sanja, ti iz Bosne, ne, ja sam iz Srbije. Krenula mi leđa, otišla. Odmah, istog časa, ovo jedini bilo toliko neprijatno, drago moje, ona se izvinja, kaže, sam ti mene izvinjavaš za ovo što žena koju niti ja ne znam, ovo se napravila u ovom trenutku, jel? Ali ta sam prvi put doživjela, mislim, to je jedna scena koja govori u stvari o toj nekoj, kako bih rekla, ovoj stalnoj borbi da dokažemo da smo okej, okay, da nismo svi isti, da je jedna priča koja jedan narativ, da postoji drugi, treći, peti, da ne znam ja i tako dalje i tako dalje. Eto, to je nešto takođe što mi je bilo najizazovnije, da svaki put kad neko dođe, nekako se izborim sa time demonstriramo da smo okej. Okay. I mnogo me izazovno mi je bilo kad su nam došli Švajcarske, ne veram da drže edukaciju iz rada sa traumom, znači to mi je bio izazov, znači ja ne znam kako sam sedela sa na svojim potrebama i na tom jeziku, mislim, se dođelo spavno. Mislim, ajde, mnogo mi značilo kad su nam došli ovi iz drugih nekih država koje su imale, imaju u svom iskustvu, ja bi s jedne i druge s treće strane, jako puno trauma, i ratnih i ovih. Eto, to
minuta u trenuci. Ja vidim, prepoznajem jednu aroganciju, jednu eurocentričnost i zapadnu eurocentričnost u odnosu na nešto što je mnogo šire u celu Rusiju, koja je ogromna geštalt zajednica, ogromna i kvalitetna, Da. imamo Kinu, imamo Daleki istok. Je li mi smo sad kao nešto američko, zapadnoevropocentrični i arogantni prema Da. svim ostalim iskustvima i znanjima, a ja mislim da mi je to isto i nešto što čini se jako mučim, jer znam da smo jako kvalitetni i da puno Da. puta kad neko dođe na terapiju, dolazim i na terapiju, sticam okolnosti, radila sam kao neki mental health advisor za razmenu studenta i tako dalje i tako dalje, i onda nam dolaze ti razni studenti, pa su dolazili pre korone, pa nekima treba terapija, pa dođu na terapiju, uvek budu fascinirani. To nemamo mi tamo, to nije u našem iskustvu. Da. Hoće da rade, vrate se u Ameriku, hoće da rade, nastave dalje, jer im je finansijski povoljno i znači, čak i ako je kulturološka razlika velika. Da. Eto, to mi se isto. To je jako zanimljivo. Mislim, ono što je meni uvek zanimljivo kao psihoterapeut je što mi ne pozivamo ljude koji imaju proživljeno iskustvo, ne znam bolju Da. reč, kao da to su to ljudi koji nas uče zapravo kako se sa nečim radi, a ne kao baš ono taj odnos, iako geštalt je na neki način horizontalan, moj doživljaj je bio da se ljudi ne pozivaju za sto da govore iz svojih ličnih Ja iskustava. bih rekla Mislim, da i reći ću jednu scenu, samo sedimo u ovoj jednoj situaciji u nekoj organizaciji koja se okuplja geštaltiste i sad su svi jako svesni i orijentisani za, ne znam ja, kako bi to nazvala, za ravnopravnost, za, ne znam, jednako, za ozono, na što moja primetba. Pogledamo oko sebe, koliko imamo ovde ljudi koji nisu beli, za početak i nisu hrišćani. Ajmo samo te dve stvari. Pa da vidimo koliko smo otvoreni za ostale zajednice. Jel nema nikoga? Nema nikoga u tom trenutku, među tih 20 nešto ljudi, koje druge boje kože ili druge religije, izem ti ja mislim, tu širinu i otvorenost. Izvinjavam. jasno, Tako da, eto, ne bih jasno, dalje o tome, ali tu postoji da, puno nivoa koje posmatramo i treba da smo svesni svojih predrasuda, treba da znamo ako smo takvi, da smo takvi, priznati ono što jeste. Paradoksalna baš teorija tako, promene, priznamo ono što jeste, možda stvarno nešto i učiniti. da. Da. E sada završimo na lepoj noti. Šta su tvoje najlepše uspomene iz geštalta? Puno lepih uspomena. Mm-hmm. Puno lepih uspomena. Tako bi mi bilo teško da odvojim neke. Uglavnom su sve te uspomene vezane za ove neke trenutke bliskosti, zajedništva u raznim periodima života našeg. U raznim, recimo te 92. kada nam dolazi ovde Dabas Davidov iz Geštalt instituta u sred sankcija, kojim putevima je on stigao u Srbiju i to ono neko taj moment gde se mi svi skupljamo u tom nekom mraku i u toj, da kažemo, tragičnosti događaja u tom trenutku, na tom prostoru, nekom zajedničkom, jel, krademo neki moment kao kontakta sa nekim svetom, sa nekim, ne znam, Jurškim institutom, da je Lora Pers, da je bio Pers, da je to mi je nekako taj moment, kao, ups, postoji svet, postoji još neko i nešto, osim ovoga svega, da mi tako zovemo. Taj moment, onda možda, moment kada smo dobili prvu, da kažem, visokoškolsku akreditaciju u Lidinu, kada se akademski program napravio, pa tek kad smo dobili master, na primjer, s tim togama, s tim kakvom, to mi isto bilo fenomenalno, da je Geštalt stigao na to mesto, da ima i neku zvaničnu priznatost. Ako neki trenuci kod Ilije, recimo, u kući, na Ugljanu, tamo, u Preku, preko Zadra, preko, kaže se samo, tako ti neki momenti. Eto, koleginica, jako sam još jednu koleginicu zaboravila da spomenemo i beskrajno dragu prijateljstvo, toko mi je drago da nekako podrazumevam da svi znaju, a to je iz psihike koleginica Margareta Mesić, Negi, koja je prvi put došla u Beograd na kursi supervizije 2007. i eto, od tada pa 15 godina kasnije, naš se ono zaista razvio. Htela sam i spomenem, sam zaboravila za kraj. Ali ti momenti, recimo taj, kad sve skupimo, kongresi, je što ti ste predivni trenuci kada nekako se svi skupe s raznih strana, multidimenzionalni, multidisciplinarni,
kongresi u kojima onda dođu i razni ljudi sa raznih drugih, iz raznih drugih oblasti, da, to mislim. Moram da priznam da sam sve to videla na tvom licu. Čak i da nisi imala odgovor, mislim da se sve nekako videlo skupljeno na tvom licu. Za kraj, šta je sledeće za tebe i za Gestalt i kako ti to vidiš? Sljedeće za mene je da završim ovaj doktorat i da se polako povlačim u neku prirodu i da tako eto bezicujem možda neki kapacitet sopstveni za neko pisanje. To mi je neka ideja, naravno. Nemam više ideju neke velike ekspanzije, ne kupi dovoljno ima toga, nešto ne. Ali bi malo se povukla u prirodu, jedan ritam života koji mi je više tako bratski i imam dve mačke, mislim, osim dvoje dece, jednog muža, sadašnjeg, jednog bivšeg, imam i dve mačke, moram i to da spomenem, a hoću da imam i psa, ali to mogu onda kada odem u tu prirodu, ja nemam kapacitet fizički da se dovoljno dobro brinem u psu i da ga šetam redovno, a ono drugi neću brati, ovako ću ga ja uzeti, tako da, eto to. A za geštalt, sledeće je da šta je sledeće za geštalt? Kada malo snažnije upliva u ova polja u kojima treba izvršiti uticaj, ako mislim da spašavamo ljudski rod. Mislim, planeta će preživeti, ali mi nećemo. Kao ljudski rod, ako ne budemo na neki malo drugačiji način pristupili, eto to, se malo više isprsimo i malo više angažovanja damo u pravcu nekog zajedničkog kolektivnog pregnuća da se obuzdamo u svojoj destrukciji. Pa hvala na svemu ovome kroz što smo prošli večeras, sa pruno smo prošli.